Dobar dan, dragi petaci. Na današnjem času ćemo nastaviti da vežbamo brojevne izraze i to njihovu primjenu. Da počnemo. Naš prvi zadatak glasi: Mića ima dve novčanice od 200 dinara. Da li Mića može da kupi 6 svezaka i 5 olovaka iz kataloga sa slike? Vidimo da su cene u katalozima zapisane ne koristeći zapetu. Ali mi znamo da ovo čitamo kao 24,99, a ovu ovde cenu kao 45,50 dinara. Da vidimo kako ćemo formirati izraz koji nam treba. Nama treba da vidimo koliko će Mića uopšte i platiti 6 svezaka i 5 olovaka. 6 svezaka će platiti 6 puta 24,99, i tome ćemo dodati koliko će platiti 5 svezaka, a to je 5 puta 45,50. Ostaje da izračunamo vrednost ovog izraza. Ovde decimalni broj množimo prirodnim brojem, znači množimo ih kao da su prirodni brojevi, to znači 9 puta 6, 54, pišemo 4, pamtimo 5, 9 puta 6 je 54 i onih 5, 59. Pišemo 9, pamtimo 5. Stigli smo do zareza, zarez prepišemo i nastavljamo množenje. 6 puta 4 je 24 i 5 što smo pamtili je 29. 6 puta 2 je 12 i 2 što smo pamtili je 14. Znači 149,94. Tome dodajemo vrednost ovog proizvoda, 5 puta 0 je 0, 5 puta 5 je 25, pišemo 5, pamtimo 2, stigli smo do zareza, zarez prepišemo, nastavljamo množenje, 5 puta 5 je 25 i 2 što smo pamtili od malo pre je 27, pišemo 7, a pamtimo 2, 5 puta 4 je 22, 22. Ostaje da saberemo ova dva broja. Pošto su oni decimalni, lakše će biti da ih potpišemo. U ovom donjem levom uglu ekrana ću potpisivati. Znači, 149,94 i potpisujemo ispod njega 227,50. Sada kada ih sabiramo, sabiramo ih kao prirodne brojeve. Znači, 4 plus 0 je 4, 9 plus 5 je 14, pišemo 4, a 1 prenosimo. Kad smo stigli do zareza, zarez prepišemo i nastavljamo sabiranje. 9, 1, 10 i 7, 17, 7, a 1 prenosimo. 1 i 4, 5 i 2, 7, 7 pišemo. 1 plus 2 je 3. Znači, vrednost ovog izraza je 377,44. I to je ujedno i vrednost koju bi Mića trebao da plati za 6 svezaka i 5 olovaka. A da vidimo šta nam je rekao zadatak. Da on ima dve novčanice od 200 dinara. Znači on ima ukupno 400 dinara. A treba da plati 377,44 dinara. Što znači zaključujemo da za novac koji ima Mića može da kupi 6 svezaka i 5 olovaka. Prelazimo na drugi zadatak. Lazar je dobio reklamni listić na kome je pisao: Naučite nemački jezik u školi jezika. Za samo 6 nedelja, jedan ceo jednu polovinu sata, 2 puta nedeljno. Naše pitanje je: koliko je sati učenja nemačkog jezika omogućeno ovakvom ponudom? Pa prvo treba da izračunamo koliko sati nedeljno traje kurs, pa onda tu vrednost da pomnožimo sa 6, jer će trajati 6 nedelja. Što znači naš izraz će izgledati 1 ceo jedna polovina puta 2, što će predstavljati za jednu nedelju broj sati, puta 6, što će predstavljati za 6 nedelja broj sati učenja jezika. Ovde imamo množenje mešovitim brojem, znači da taj broj moramo pretvoriti u nepravi razlomak. To je 1 puta 2, 2 i 1, 3, znači to će biti 3 polovine puta 2,
i sve to puta 6. Vidimo da ove dvojke možemo skratiti i da će onda vrednost ovog prvog proizvoda biti 3, pa će vrednost celog izraza biti 3 puta 6, 18. Dakle, ovom ponudom omogućeno je 18 sati učenja jezika. Naš treći zadatak glasi: Kaćina baka Ljilja je napravila čokoladne kuglice koje su Kaćino omiljeni slatkiš. Kuglice se ne peku, već se dobijaju tako što se jednostavno svi sastojci pomešaju. Po receptu, za određen broj kuglica potrebni su sledeći sastojci: 1 četvrtina kilograma šećera, 0,2 kg maslaca, 0,25 kg mlevenih oraha, 3 desetine kilograma mlevenog keksa i na kraju 1 petina kilograma čokolade. Svaka kuglica ima masu oko 20 grama. Naše pitanje: koliko je kuglica baka Ljilja napravila Kaći? Ponovit ćemo najbitnije podatke na sledećem slajdu. Znači, ovde je data masa svih sastojaka od kojih se prave kuglice, a ovde je podatak da jedna kuglica ima masu oko 20 grama. Kako ćemo dobiti broj kuglica? Tako što ćemo masu svih sastojaka podeliti sa masom jedne kuglice. Znači, naš prvi zadatak je da izračunamo ukupnu masu svih kuglica, odnosno svih sastojaka. Znači, sabraćemo sve ove brojeve koji predstavljaju mase sastojaka. 1 četvrtina plus 0,2 plus 0,25 plus 3 desetine plus 1 petina. Vidimo da se u ovom izrazu javljaju i decimalni brojevi i razlomci, pa treba da se donese odluka da li ćemo računati vrednost izraza u decimalnom obliku ili u razlomku. Ja sam izabrala da to bude u decimalnom obliku. Znači, 1 četvrtinu ćemo vidjeti kao 0,25 u decimalnom obliku, 3 desetine kao 0,3 i 1 petinu kao 0,2. Naš izraz će sad izgledati ovako. Ostaje da saberemo sve ove decimalne brojeve i kao i malo pre, potpisat ćemo ih. S tim što ovde u nekim od njih nemamo cifru na mestu stotih delova, pa ćemo dopisati 0. Ostaje da ih saberemo kao što sabiramo prirodne brojeve. 5 plus 5 je 10, pišemo 0, a prenosimo 1. 1 plus 2 je 3, plus 2 je 5, plus 2 je 7, plus 3 je 10, plus 2 je 12, znači pišemo 2 i prenosimo 1. Kada stignemo do zareza, zarez prepišemo i nastavljamo sabiranje. 1 plus sve ove nule daće 1. Što znači ukupna masa svih kuglica je 1,20 kg. Ili, kraće zapisano, kao 1,2 kg. Rečeno nam je da jedna kuglica ima masu 20 grama. Da bi odredili broj kuglica, već smo rekli, trebalo bi ukupnu masu svih kuglica podijeliti sa masom jedne kuglice. Međutim, pošto je masa svih kuglica u kilogramima izražena, a masa jedne kuglice u gramima, moramo prvo ove grame pretvoriti u kilograme. Naravno, mogli smo i kilograme u grame, ali ja sam izabrala ovako. Znamo od ranije da jedan kilogram ima 1000 grama. Što znači da bismo dobili koliko je 20 grama u kilogramima, broj 20 treba da podelimo sa 1000. Kako delimo dekadnom jedinicom? Tako što pomeramo zarez ulevo na deljeniku za onoliko mesta koliko dekadna jedinica ima 0. 1000 ima 3 nule, znači zarez bi trebalo da se pomeri za 3 mesta. Da vidimo. Ovde smo dopisali pre broja 20 još dve nule da bi bilo dovoljno mesta da se pomere zapeta. I to za tri mesta. 1, 2, 3. Znači, rešenje ovog deljenja je broj 0,03.
0,20, odnosno 0,20 hiljaditih. Što znači da će jedna kuglica imati masu od 0,020 kg. Ostaje da izračunamo broj kuglica. Delit ćemo ukupnu masu svih kuglica sa masom jedne kuglice. Ovdje imamo deljenje decimalnih brojeva, što znači i deljenika i delioca treba proširiti dekadnom jedinicom da postanu prirodni brojevi. Trebalo bi ih proširiti sa 100 i tada će to biti jednako 120 podeljeno sa 2, a to je 60. Baka Ljilja će kaći napraviti ukupno 60 kuglica. Prelazimo na četvrti zadatak za danas, koji glasi: u džaku ima 50 kg soli. Jedna četvrtina ove količine je prepakovana u jedan manji džak, a ostatak je razdeljen u 25 jednakih kesa. Kolika je masa soli u svakoj od tih kesa? Pa da vidim. Prvo nam je rečeno da je jedna četvrtina ove količine prepakovana u manji džak, a ostatak je razdeljen u 25 jednakih kesa. Ako je jedna četvrtina prepakovana, koliki je onda ostatak? To je 3/4 količine koja je bila u početnom džaku i ona se pakuje u kese. Mi znači treba da prvo izračunamo koliko je iznosi 3/4 količine početnog džaka soli, jer taj deo se pakuje u kese. Ovdje se javlja ona reč od, koju mi vrlo često ne izgovaramo, ali je podrazumevamo. Znači, ovo bi moglo i da se pročita kao 3/4 od količine date soli se pakuje u kese. Znači, naš zadatak je da izračunamo koliko je 3/4 od 50, što predstavlja ukupnu količinu soli. Reč od u izrazima menjamo operacijom množenja. Znači, izraz koji će nam dati odgovor na ovo pitanje je 3/4 puta 50. Ovdje treba opet da se dogovorimo da li ćemo raditi u decimalnom ili u razlomku. Ja sam izabrala da to bude decimalni broj opet. 3/4 je u decimalnom obliku 0,75. Pa će naš izraz sad izgledati 0,75 puta 50. Ostaje da pomnožimo ova dva broja, tako što ćemo ih množiti kao prirodne brojeve, a to je 3750. I zatim primijeniti pravilo da vrijednost proizvoda će imati onoliko decimala koliko oba činioca zajedno. Prvi činilac vidimo da ima dve decimale, drugi nema decimala, znači i proizvod mora da ima samo dve decimale. Decimale se broje s desna u levo, znači naše rješenje je 37,50. Posljednju nulu ne moramo pisati, znači to je isto kao i da kažemo 37,5. Znači, u kese treba da se prepakuje 37,5 kg soli. Pitanje je kolika je masa u svakoj od tih kesa, a mi znamo da imamo 25 jednakih kesa. Što znači 37,5 treba podijeliti sa 25 da bi se dobila kolika je masa u svakoj od tih kesa. Ovdje, pošto delimo prirodnim brojem, možemo odmah deliti, ne moramo proširivati date broje. 25 u 37 staje 1 put, 1 puta 25 je 25, i ostatak je 12. Stigli smo do zareza, zarez prepišemo i nastavljamo deljenje, tako što ćemo spustiti cifru 5 i pitati 25 koliko staje puta u 125. To je 5, 5 puta 25 je 125 i ovog puta je ostatak 0. Dakle, u svakoj kesi ima 1,5 kg soli. Peti zadatak
glasi. U magacinu je bilo 16,25 tona šećera. Prve nedelje je prodato 5/13 ukupne količine šećera, dok je druge prodato 80% preostale količine. Koliko tona šećera je ostalo za prodaju treće nedelje? Idemo polako da iščitavamo zadatak. Zadatak je rekao da je prve nedelje prodato 5/13 ukupne količine šećera. Kao i malo pre, ovde može da se upotrebi reč od. Znači da ovo čitamo kao 5/13 od ukupne količine šećera. Što znači naš zadatak je da izračunamo koliko je prve nedelje prodato. Reč od, kao što smo malo pre rekli, menjamo operacijom množenja. 5/13 puta 16,25. Znamo od ranije da razlomak 5/13 ne možemo zapisati u konačnom decimalnom obliku, odnosno decimalnom broju sa konačnim brojem decimala, pa ćemo zato decimalni broj pretvoriti u razlomak. 16,25 je zapravo 16,1/4. Ostaje da izvršimo ovo množenje, ali pošto imamo ovde mešovit broj, pretvorit ćemo ga prvo u nepravi razlomak. To je 5/13 puta 16 puta 4 je 64 i ovaj 1 to je 65/4. Ostaje da izvršimo množenje ovih razlomaka. Ali pre toga možemo da primetimo da 13 i 65 možemo skratiti sa 13. Pa će ovde ostati 1, a ovde 5. Razlomke množimo tako što brojilac pomnožimo brojiocem, a imenilac pomnožimo imeniocem. 5 puta 5 je 25, a 1 puta 4 je 4. Vidimo da je 25/4 nepravi razlomak, znači možemo ga zapisati u obliku mešovitog broja. 4 u 25 staje 6 puta i ostaje 1/4, a to možemo u decimalnom obliku da vidimo kao 6,25. Znači, prve nedelje je prodato 6,25 tona šećera. Sada da vidimo šta je prodato druge nedelje. Druge nedelje je prodato 80% preostale količine. Prvo moramo da se podsjetimo kako 80% pretvaramo u razlomak. 80% je zapravo 0,80. Ili u decimalnom obliku 0,80. Ali ako ostanemo u obliku razlomka, onda ovaj 0,80 možemo skratiti sa 20 i dobiti 4/5. Drugi deo zadatka nam je rekao da je 80% preostale količine. Prvo moramo znači izračunati kolika nam je preostala količina. U magacinu je bilo 16,25 tona, prve nedelje je prodato 6,25 tona. Znači preostalu količinu dobijamo kao razliku ove dve vrednosti. I treba da izračunamo 0,8 od te preostale količine. Reč od opet menjamo operaciju množenja. Znači 0,8 puta razlika vrednosti kolika je bila u početku u magacinu i kolika je prodata prve nedelje. Prvo računamo vrednost u zagradi, to je znači 0,8 puta 10 i znamo da kada množimo sa 10, da pomeramo zarez za jedno mesto u desno, znači vrednost ovog izraza je 8. Zaključujemo da je druge nedelje prodato 8 tona šećera. Koliko tona šećera je ostalo na kraju za prodaju treće nedelje? Pa dobit ćemo kao razliku vrednosti koliko je bilo u magacinu i zbira vrednosti koliko je prodato prve i druge nedelje. Računamo prvo vrednost u zagradi, znači 16,25 minus 14,25 i vrednost ove razlike je 2. Što znači u trećoj nedelji se može prodati 2 tone
šećera. Šesti zadatak. Petar je u 16 časova krenuo sa drugarima u šetnju. Sa roditeljima se dogovorio da će se vratiti kući do 19 časova. Pri polasku u šetnju je proverio na telefonu stanje baterije i ustanovio da ima još 45% baterije. Iz iskustva zna da mu se puna baterija na telefonu obično prazni za 8 sati i 40 minuta. Da li će Petru baterija izdržati dok se ne vrati kući i šetnje? Pa da vidimo. Prvo moramo da vidimo koliko je ovo 8 sati i 40 minuta. Mi to možemo videti kao 8,40 sata, jer 1 sat ima 60 minuta. Zatim možemo ovaj razlomak skratiti sa 20 i dobiti da je to 8,2 sata. Znači, toliko traje njemu baterija. Ostaje da izračunamo koliko je 45% od ovog vremena koliko njemu traje baterija. Znači, računamo 45% od 8,2. 45%, malo pre smo ponavljali, je 45%, a reč od menjamo operacijom množenja. Znači, naš izraz će izgledati ovako. 45% puta 8,2. Opet imamo množenje mešovitim brojem, znači moramo ga pretvoriti u nepravi razlomak. Pa će to biti 45%. Prvo ćemo skratiti sa 5, dobiti 9/20, a mešovit broj pretvoren u nepravi razlomak će biti 8 puta 3, 24 i 2, 26, znači 26/3. Ovo je množenje razlomka, pa ćemo prvo probati da iskratimo. Možemo da skratimo 9 i 3 sa 3 i 20 i 26 sa 2. Zatim ćemo izvršiti množenje tako što ćemo brojilac množiti brojocem, znači 3 puta 13 je 39 i 10 puta 1 je 10. 39/10 je nepravi razlomak, pa ga možemo pretvoriti u mešoviti broj, to je 3,9. I sad, od 16 do 19 časova, koliko je on proveo u šetnji, odnosno koliko je planirao da Petar provede u šetnji, je zapravo 3 sata. A njemu baterija traje 3 sata i 9 sata. Znači 3,9 sata. Šta zaključujemo? Da će njemu baterija da izdrži dok se ne vrati kući i šetnje. Sedmi zadatak. Izračunaj vrednost izraza. Ovaj ovdje izraz predstavlja ono što obično zovemo dvojni razlomak. Dvojni razlomak je razlomak koji u brojiocu i u menijocu ima također razlomak. I njega nekada možete predstaviti i u obliku deljenja dva razlomka. Znači, svejedno je da ćete ga držati kao dvojni razlomak ili ga pretvarati u deljenje dva razlomka. Ja ću raditi u obliku dvojnog razlomka. Da bismo izračunali vrednost ovog dvojnog razlomka, prvo moramo izračunati vrednost brojioca. Znači, treba da izračunamo kolika je razlika 2 - 5/6. 2 ćemo predstaviti kao dve jednine, a zatim, da bismo oduzeli ova dva razlomka, dovešćemo i do jednakih imenijaca. Prvi razlomak ćemo proširiti za 6 i dobiti da je to 12/6 - 5/6. Sve vreme ovaj ovde imenilac dvojnog razlomka prepisujemo. 12/6 - 5/6 je 7/6, a u imenilacu imamo 5/4. Kako se računa vrednost dvojnog razlomka? Prvo da se podsjetimo da se brojevi 7 i 4 nazivaju spoljašnji članovi, a brojevi 6 i 5 se nazivaju unutrašnji članovi dvojnog razlomka.
Vrednost dvojnog razlomka se dobija kada se pomnože spoljni članovi i kada se pomnože unutrašnji članovi. Proizvod spoljnih postaje brojilac, a proizvod unutrašnjih postaje imenilac vrednosti. Ostaje još da izvršimo ovo množenje, odnosno da izračunamo vrednosti ovih proizvoda. 7 puta 4 je 28, 6 puta 5 je 30. Vidimo da 28 tridesetina možemo da skratimo sa 2 i to će biti 14 petnestina. Što znači vrednost našeg izraza je 14 petnestina. To bi bilo sve za danas. Hvala na pažnji i do sledećeg slušanja. Doviđenja!